Ajde da vas pitam, to su kadeti, juniori, šta su? Pioniri! Koje si godiš? Kamu stane, ja te vidim koliko si. Opa, koliko si visok? 180. Od kada treniraš košarku? Mimo godinu i pol. Godinu i pol? Pa zašto košarku baš? Pa ne znam, sviđa mi se. Dobro, imaš nekog idola ovde u ekipi i ovako? Stepanović. Stepanović? Da. Stepo, ti si njegov idol. Dođi vam. Evo. E se znaš ti sa Stepom? Da. E se znate Stepom? Znamo. Evo, to je, ja ga nisam terao, on je to rekao, sad ću tebe pitam. To je u stvari i cilj ovoga, da vi budete njihovi idoli, da jednog dana budu vi. Pa dobro jeste, kao što ste rekli, lepo je to, mislim, meni je čast da budem nečiji idol bio, i meni su idoli bili neki stari igrači, tako da znam kako je to sve. Oni su tu gledaju svaku utakmicu, tako da i zbog toga verovatno prate nas. Šta se sviđa ko Stepe, kad kuca ili... Da, kad kuca. Kucaš ti ili? Ne, još. Bi ga nešto pitao, ajde, pitaj ga nešto. Pa, nemam pitanja. Nemaš pitanja. Sve je rekao na terenu. Stepo, samo napred. Dobro. Ajde ti. Dođi. Ajde. Evo šta si. Ajde, koč. Ajde ti, koč. Dođi vam. Dođi. Ajde. Dobar dan. Dođi, ti si, siđe malo čovače, vratno zabora. Jesi ti na deku, na tatu, na strica? Na strica najviše. Na strica najviše. Na strica? Da. Ti znaš kakav je tvoj deka bio igrač? Pa, bilo je odavno, ali... Ti znaš da je on mogao da zatvori oči da da koš? Bilo nekad. Mile Širac. Čekaj, ruku na srce i stric je igrao odlično. Kako? I stric je igrao odlično. Pa jeste, ja nasleđujem njega. Da, i tata. A ako ste tata naljuti, što si rekao, stric? Neće valjda. Neće valjda. Koliko si visok? 180. 180. Koje si i ti godiš? 2008. Ja te znam kao malo kad si počeo. Na polovremenu si tu trčkarao... Sa 7 godina. Sa 7 godina. Bravo, ko je tvoj idol osim strica? Bogdan Bogdanović. Bogdan Bogdanović, znači Partizanović. Da. Ko je zvezda šao? Evo ga tamo Bogdan. Dobro, momci. Da vas pitam ko je najbolji. Jel može? Ko je najbolji igrač? On? Dobro. Ajde, 3-4. Ko je najbolji? Miloš! Tako, brate, bre.